Koliko prvu platu očekujete? A znaš, mislim, ti u tom trenutku ne znaš ni šta ćeš da radiš, a kamoli te koliko želiš da budeš plaćen, jel tako? Naročito to je neki prvi, drugi posao. Ne znaš ni koliko vrediš, jer nisi još bio na tržištu. 4 jezika svetska. Kao sad ću master da završim. Pa lomit će se za mene. Međutim, nisu. Mislim da nije dovoljno. Evo, probao sam, poslao sam 2 CV-a, nema ništa. 100 CV-a. Ja sam 120 CV-eva poslala i dobila 1 ponudu za posao. Prva praksa mi je bila u Autokomercu. Pa moram reći malo se negdje i razočarate. Jer vi kad nešto studirate, onda vi mislite kao ja ću sada da budem marketing mag. To u mojoj glavi izgledalo malo drugačije. Ja sam radila za te vlasnike restorana. Meni treba novac da ja završim taj fakultet. Treba da platim svoju 2. godinu i da idem u London. Ja odlazim u restoran i ona kaže da će se vratiti iz Londona. Naravno da ću se vratiti. Ja sam vama zahvalna za sve. I ona meni kaže i samo da ti kažem platila sam ti 2. godinu. Stvarno smatram da su profesori tu zbog vas. Mislim da to treba da iskoristite. A gde vi mene vidite? Kako me vidite? Jel vidite neke moje atribute koji su možda sada povoljni da se zaposlim negde? Možda profesor može da prozre malo bolje za šta ste vi, kakav vaš put može da bude. Dobar dan, dragi gledalci i slušalci. Dobrodošli u 4. epizodu podcasta Šta posle faksa. Moje ime je Veljko Belojica, ja ću danas biti vaš domaćin. Ovom prilikom bih hteo da se zahvalim Studentskoj uniji Ekonomskog fakulteta u Beogradu i svim njenim članovima, jer bez njih ovaj projekat uopšte ne bi bio ni moguć. Danas je sa nama naša draga gošća koja je već bila gost na našem prethodnom seminaru koji smo realizovali u maju mesecu ove godine. Reč je o direktorki The Point marketinške agencije, Maši Ostojić. Mašo, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan. Hvala, bolje vas našla. Hvala na pozivu. Da li bi mogla malo detaljnije da se predstaviš našim gledalcima, prosto čime se ti baviš? Kako da ne? Kako? Evo sada kad si rekao marketinška agencija, mi u stvari nismo marketinška agencija, ali to se nekako sve prožima, tako da mi smo agencija za organizaciju događaja, ali naravno marketing je deo događaja i događaji su deo marketinga, tako da nekako to je simbioza, da kažem, ili već negde ljudi to i kao poimaju kao jednu industriju, tako da organizacija događaja u svakom smislu, korporativni događaj, institucionalni, privatni rođendani, venčanja, zabave, eto samo sahrane ne radimo još uvek, hvala Bogu. Ono što je naš kao USP, ajde da kažemo ono čime se dičimo, to je taj protokol koji mi primenjujemo na svakim događajima, znači to je od tako jednostavnih stvari tipa da ispratite agendu prilikom organizacije venčanja gde je najjednostavniji protokol u principu imate 4 stvari. Torta, prvi ples i tako dalje do nekih kompleksnih stvari, znači kao što je kraljevsko venčanje kad je bilo, gde imate visoke zvanice iz celog sveta, gde vam treba otprilike 2 dana da dešifrujete sve ono hair, queen, princess i tako dalje. Ali mi to svi mnogo volimo, tako da uživamo u tome. To je otprilike the point. Kako ti, mi smo malo pre pričali, ti si rekla da si studije svoje završila delom u inostranstvu, pa bi malo detaljnije da nam prosto kažeš o tome kako su tekle tvoje studije. Može. Hoćete da čujete i put kako sam došla do tamo? Jedno i drugo, sve. Bukvalno sve nam ispričaj, sve nas zanima. Odlično. Evo ovako, upisala sam ovde prostorno planiranje, to je pri Geografskom fakultetu na PMF-u i bila sam naravno ubeđena da će to biti profesija mog života. Ja ću time da se bavim, to je to. Međutim, 2 godine sam dala, znači na 2. godini ja dobijem informaciju da tamo negde u svetu, u nekoj dalekoj Italiji, postoji jedan fakultet koji je u stvari kampus Nottingham Trent University iz Engleske i koji ima neki određen broj stipendija koji dodeljuje studentima širom sveta, naročito studentima iz nerazvijenih zemalja. Tada je Srbija bila među tim zemljama, naravno posle Dejtonskog sporazuma 95. Pričamo sad o 97. godini. Dičim se time. I ja kažem, meni ne proste ništa drugo nego da apliciram. Bela Italija, Dolce Vita, marketing, ekonomija. Prvo, marketing ovde nije bio toliko zastupljen i onda je to meni već sama ta nepoznanica i to nešto što će biti nešto drugačije. Već mi probudilo znatiželju.
I ja sam aplicirala za stipendiju i dobila sam 75% stipendije. To je bio, ajde da kažem, privatni fakultet, znači koštao je jako mnogo para, tada nekih 20.000 maraka recimo, i mojih 75% je bilo opet jako mnogo, to je bilo nekih 15, ali je i dalje ostalo da se plaća tih 5-6.000 maraka godišnje. I ja sam sva srećna i ponosno otišla kod mojih roditelja i rekla ja sam dobila stipendiju. I oni kažu kako, šta, koliko, gde. I vidimo mi ostalo je tih 5.000 maraka. Kažu oni jao, pa kaže mi ne znamo kako ćemo to da ti plaćamo. Plate su tada bile nešto tipa 100-200 maraka. I ja kažem pa ja moram da pokušam da se snaćem. Tad u to vreme isprintam ja svoj CV i bukvalno kao trgovački putnik krenem od firme do firme. Dobar dan, jel biste mi bili sponsor? Dobar dan, da li biste mi bili sponsor? Imala sam tu kao neke argumente da ću tečno da pričam i engleski, i italijanski, da opet idem kao nešto novo, taj međunarodni marketing da studiram. I posle neke potrage od nekoliko meseci ja nađem kompaniju koja pristane da mi bude sponsor. Dobijem sponzorstvo, potpišem sa njima ugovor da ću za njih da radim kad završim fakultet i ja kažem ja spremna za put. Vratim se opet kod svojih roditelja, rekao uspela sam. Kažu oni meni, a kako ćemo put, stan, troškovi života? Pa ja kažem ja moram pokušam da se snađem ponovo. I ja se zaposlim na nekoj benzinskoj pumpi. Dobro. Bukvalno 4-5 meseci, od 8 ujutro do 10 uveče. I perem šofre šajbne. I malo po malo, evrić po evrić, skupim ja da odem u Italiju. Naravno, uzbuđenje raste kako dolazi septembar, ja ne mogu da dočekam. Odem u Italiju bez znanja italijanskog jezika. Dobro, idem na engleski faks. Odem malo ranije da se upoznam sa profesorima, administracijom, procedurom i tako dalje. Fakultet nam je bio smešten u nekoj vili u Toskani. Odem tamo i platim svoj stan, svoje knjige, pribor koji mi je potreban i krenem onako ambiciozno. Naravno, posle 2-3 meseca ustanovim da ja više nemam one pare sa benzinske pumpe, zaposlim se, znači paralelno studiram i radim. Radim naravno u ugostiteljstvu, to je nekako bilo najlakše. Pošto nisam znala jezik, prvi posao mi je bio da menjam pepeljare, znači pune za prazne. Ali kako sam jezik naučila, onda sam napredovala, pa sam od toga otišla da perem sudove, odnosno ove tanjire, to se zove lava piatti na italijanskom. I onda mic po mic, konobarica, pa onda kao asistent menadžera restorana za sve vreme studija i tako sam i završila, ajde da kažem, tako sam se i školovala. Šta je ti prolazilo kroz glavu, eto, kad si došla u Toskanu? Kakav ti osjećaj bio, prosto promena ta okruženja? Šta ti je to prolazilo kroz glavu? U prvom trenutku sve predivno i lepo, naravno, prvo taj italijanski, ti ljudi rasterećeni, znači dobro, kod nas je zaista tad bila specifična situacija, ali ono na što se naiđe posle nije ni blizu onog prvog utiska, da kažem. Prvo sam bila jako ponosna na sebe što sam uopšte uspela da dođem na fakultet na koji, ajde da kažem, meni iz moje perspektive tada izgledalo kao da su samo odabrani tamo, ne znam, i ta vila i mislim to su prosto bila neka deca biznismena. Nas je bilo jako puno nacionalnosti, čini mi se bar 20-30, znači iz Japana, iz Italije, iz Engleske, iz Južnoafričke republike, iz Tanzanije, Amerike, Argentine. Zaista nas je bilo mnoštvo tamo. To mi je bio predivan osjećaj. Mislim da pošto mi smo naravno svi zajedno živeli, odnosno iznajmljivali stanove i onda smo kao imali nismo imali studentski dom, nego smo bukvalno, fakultet nam preporuči neke stanove, mi se međusobno dogovorimo ko će s kim da živi i mi napravimo od tog stana, da kažemo, naše malo studentsko gnezdo. Taj osjećaj tog multikulturalnog bivstvovanja uopšte i studiranja, to mi je baš bilo wow. Neću ovoga da se odreknem nikada. Znači, lepo si se snašla u suštini u tom novom prostoru.
Pa jesam, da, lepo sam se snašla. Kad sam otišla tamo, shvatila sam da mi engleski nije dovoljno dobar. Bar ne za studiranje i za praćenje nastave na engleskom. Mislim, to je bilo sve na nivou sporazumevanja. Ok, možemo da odemo kao turisti negde, ali nije to sada bilo ono B2B, neki business English. Tako da sam otišla ranije, imali smo taj business English kao, da kažem, ajde neku pripremu za studiranje i tada upoznam taj mentalitet profesora tamo, taj jedan naš profesor Kirk, da, tada upoznam taj mentalitet koji je meni bio nestvaran. Ja, mislim, prvo jako friendly, mislim, dobro, ne kažem da su naši profesori unfriendly, daleko od toga, ali taj neki individualni pristup, personalizovani, gde se neko stvarno brine i gde ti živiš i da li imaš šta da jedeš, znači pored onoga šta te interesuje na fakultetu ili za sam predmet koji predaje. Tako da je to bila kao, imam utisak neka studentska komuna gde su i profesori bili uključeni. Isto tako i administracija na fakultetu. Svi, apsolutno svi. Apsolutno svi, da. To je baš lepo čuti, prosto da ste imali opet nekog tamo, ne da brine o vama, ali opet imali ste tu neku, na koga da se oslonite. Pa jeste, znaš, ja sam posle te prve godine, aj možda ćemo doći kasnije redosledom tvojih pitanja, ali posle te prve godine kad mi je sponzor otkazao sponzorstvo jer su u stvari zaledili firmu, ja sam rekla, ovo je stvarno život koji ja želim da nastavim i ovo je stvarno fakultet koji ja želim da završim. I ja sam rekla, ja moram da se snađem. I samim tim, kako sam radila sve vreme studiranja, ja sam polako odvajala novac. Imam ja tu i emotivnih priča, možemo mi da plačemo, da, ali kako sam odvajala taj novac, rekla sam ja ću da uradim sve što je do mene, ostaću leto celo da radim, jer je to turistički grad bio. Imali smo ta neka dva velika, da kažem, sezonska događaja, to je bio Carnevale di Viareggio i to je bilo leto, naravno, gde je turistička sezona, kad ima jako puno posla, manjak radnika i tako dalje. I onda tu stvarno može da se radi, a može lepo da se zaradi. Ja kažem, ja ću da ostanem celo leto, da radim, da zaradim i da ostanem tu gde sam. Eto, toliko mi je bio taj osjećaj kao wow. Znači, baš te gurala da ostaneš. Kako su tekle, mislim, tvoje studije, nevezano sad za posao, kako si izgledali ti tvoji studentski dani, kako si, na primjer, spremala ispite, rekla si da je bilo malo drugačije nego kod nas? Pa ja mislim da se sad i kod nas to dosta promenilo. Studentski dani su bili sad, malo pre sam ti rekla, kao i kod svakog studenta. Red učenja, red žurke. Mislim, to mora tako, jel tako? To je studentski život. Jedino ono što je malo, ajde da kažem, drugačije u odnosu na ovde, jer ajde imam priliku da uporedim sa fakultetom gde sam bila, gde se dobije knjiga 200-300 strana, pa ti sedi, uči tu filozofiju, ne znaš ni šta će ti u životu. Tamo je to sve malo bilo drugačije, u smislu sve se radi kroz projekte. Znači, u stvari priprema ispita ide kroz projekte, a dosta ispita se i radi kao neki pisani projekat koji ti braniš. U stvari kao neki diplomski rad, ajde da kažem, u mini nekim verzijama. I to su svi ispiti su tako bili? Da, nisu baš svi, ali dosta njih, da. Na tim projektima, na tim pripremama ili ispitima, kako god, dodeli se tim koji radi na tom projektu. I ti nekako kroz te projekte ti već puno naučiš o timskom radu, puno naučiš o svojoj ulozi u timu, jer prosto, znaš, ispliva negde lider, ispliva neki administrativac, ispliva kreativac, ispliva naša osoba koja voli da bude ušuškana. Mislim, prosto uloge se nekako same dodele, u skladu sa ličnostima, tako da mislim da je to baš bilo vredno iskustvo, kao wow, kao radimo, mislim, šta više imali smo iz jednog predmeta da napravimo inovaciju, stvarno da izmislimo nešto što ne postoji u svetu, pa onda to guglanje, pa zovemo, pa mislim, baš je bio projekat kao što sad na poslu imam projekat i krenu od početka do kraja. Samo što ste imali to na fakultetu. Tako je, ali dobra priprema za posao.
A što se tiče samih profesora, ti si rekla da su ti oni pomogli na nekom tome, da kažem, ličnom nivou, ali da li ti preporučuju studentima da se drže ipak profesora, da budu vezani, ne znam, za kasnije zaposlenje, da bi im bila lakše studije, ne znam? Pa ja mislim, to je ono što i kažem mladim ljudima, stvarno smatram da su profesori tu zbog vas i da je njima drago da su tu zbog vas. Mislim da to treba da iskoristite u smislu, ako vam nešto nije jasno, da pitate. Ako mislite da vas neko bolje vidi sa strane, što je definitivno činjenica, da vam preporuče, gde vi mene vidite, kako me vidite, jel vidite neke moje atribute koji su možda sada povoljni da se zaposlim negde. Možda profesor može da prozre malo bolje za šta ste vi, kakav vaš put može da bude. Ili ono što se kaže, koji su vam pros i cons, da kažem. Pa preporučuješ onda studentima da nađu nekog mentora što pre, ne znam, u toku svojih studija ili baš da ih prati, da imaju nekog svog koji će da ih nadgleda, pazi, mazi ili prosto da je... Pa to malo zavisi od ličnosti. Ja sam recimo jako ekstrovertna i meni jedan prosto mi ne bi bio dovoljan. Verujem ni tebi. Pa bih voljela da čujem različita mišljenja, pa bih voljela malo da budem znatiželjna, pa da istražujem. Ali to je ono što sam rekla i malo pre, ono što mislim stvarno da je taj proces istraživanja jako bitan. Da li je to kroz taj mentorski rad? Verujem da neko ko se već profilisao ili negde odredio da želi, ja sam kreativac, ne želim da radim u finansijama, hoću da radim, ne znam, u marketinškoj agenciji, hoću da radim organizaciju događaja, hoću šta god, u gaming industriji da radim. Mislim da neko ko već ima clue, što bi rekli, gde da radi, mislim da taj mentorski rad baš može lepo da ga usmeri. Što se tiče mastera, nakon tvojih studija, ti si odmah upisala master ili si malo? Ne, master sam upisala nakon, boga mi, 10, kako ne i više godina, pa 10 godina. I baš mislim da je to negde da naši studenti jako greše. Mislim da jako velika većina njih upiše master odmah nakon osnovnih studija. Lično mislim da su zbunjeni i da zbog toga to rade, ali taj master, to bukvalno treba da bude neki pečat u vašoj karijeri. Znači, neće master vama biti nešto što će vas bolje pozicionirati prilikom prijave za posao. Neće. Biće nešto što će vama da služi da bolje naučite. To je ono lifelong learning. Znači, biće vama USP kasnije za ono što radite. Mislim da studenti danas dosta preskaču taj proces istraživanja. Ja recimo, pored restorana i tako dalje, mi smo imali obaveznu praksu. Znači, to je bio sastavni deo naših studija. Šta više, 3. naša godina, koja je meni bila u Londonu, znači 2 godine u Italiji, pa 3. u Londonu, pa 4. opet u Italiji. Ta 3. godina je bio samo prvi semestar predavanja i tu je bilo jako intenzivno. Ispiti i onda ceo drugi semestar posao. Posao. Idete ujutro, vraćate se popodne, neko finansijski se nadoknadi, neko ne. Znači, zavisi ono šta vas interesuje i koliko su kompanije. Uglavnom se to i plaćalo po nekim studentskim cenama, ali posao, 6 meseci. Ali misliš da studenti treba da upišu master na svom fakultetu koji su završili ili opet u tom periodu, što ti kažeš, pronalaženje sebe, da se vrate na svoj fakultet koji su završili ili da odu na neku drugi? Pa ja mislim da treba da upišu prema svojim afinitetima. Znači, ako neko studira, dobro, sad pričamo, ajde da kažem malo više o tim nekim opštim fakultetima, kao što je, ne znam, ekonomski, kao što je, pa čak i elektrotehnički, mislim, on jeste specifičan, ali nije veterina, gde vi znate šta ćete biti, to je što je. Ti neki opšti fakulteti vam baš daju tu priliku da probate sve dok ne kažete, to je to. Još jedna bitna stvar,
ono što je, meni je majka psihoterapeut, tako da sam ja, što kažu moji prijatelji, ti si tipično dete obućara, znaš, kao deca obućara idu pocepanih cipela, tako ja pocepane glave, zezaju me, ali ono što je ona meni negde ugradila su te neke baš te vrednosti pronalaženja sebe i traganja za sobom, ali da to radite sa nekim zadovoljstvom. I kad sam ja završila fakultet, ja sam isto bila jako zbunjena. Šta ću sad? Šta sada da radim? I tad je ona meni rekla jednu jako pametnu rečenicu koja je meni dan danas nekako zvezda vodilja kroz život i rekla mi je, Mašo, treba da imaš ambicije, ali ne treba da tražiš ono što voliš, već treba da voliš ono što radiš. I stvarno jeste suština u tome. Mislim, jel sad moram da budem konobarica? Pa bit ću konobaricama, super, upoznaću neke ljude, pa ko zna koga ću da upoznam. Sad ćemo na tu emotivnu priču. Da. Kroz taj moj posao konobarisan, sad ću totalno da skrenem, ali nema veze samo šta vam život donosi. Ja sam radila za te vlasnike restorana koji su imali i hotel, znači bili vlasnici hotela i ja sam prosto njima bila na raspolaganju, znači meni treba novac da ja završim taj fakultet, njima treba radnik i ja sam stvarno njima dala 100% sebe u smislu tog nekog posla i mog vremena i tako dalje. I ja završavam 2. godinu, treba da platim svoju 2. godinu i da idem u London kao exchange student razmene. I ja odlazim u restoran, ona kaže ajde dođi da se vidimo, da se dogovorimo sledeća godina. Ja kažem nema problema, ja odlazim u restoran i ona kaže da će se vratiti iz Londona. Ja kažem Antonella nema problema, naravno da ću se vratiti, ja sam vama zahvalna za sve i tako dalje. I ona meni kaže i samo da ti kažem platila sam ti 2. godinu. I ja, raspad kao čoveče. To je to, kad date ono dobro, kad idete srce, mislim dobro mora da se vrati. Možda nije dobro mora da se vrati, naravno nije trebalo to da uradi, ali to su prosto tako te neke okolnosti u životu. I naravno odem 3. godinu u London, zaposlim se u jednoj modnoj industriji, tada dobijem ponudu da odem u New York da radim za njih. Ja kažem, ja 3. godina kad mi je prva ponuda za posao ovakva, kako će biti druge. To je bila propuštena šansa, ali ne želim. Ne želiš, da. Ne. Sad eto, što se tiče nekih nastavnih aktivnosti na fakultetu, je li bilo nekih studentskih organizacija, volontiranja, da li si time bavila ili... Pa ja nešto nisam imala vremena, moram ti reći. Mislim, malo i drugačije vreme bilo. Imala sam uvek tu crtu organizatora, tako da bavila sam se to, da nas organizujem, da idemo na izlet, da, mislim, to je bila Toskana, to je bilo prelepo. To je bilo ono polje za istražiti, otprilike u svakom smislu i muzeja i prirode i duha tog italijanskog. Tako da time sam se bavila. Ja recimo ono što baš bih voljela da kažem što treba da negujete te relacije, te ljude koje poznate, te kontakte koje stvarate. Ja dan danas sam u kontaktu skoro sa svim svojim prijateljima sa fakulteta. Iako tada nije bilo ni Facebooka, ni Instagrama i tako dalje, mi smo zadržali taj kontakt. Mi sarađujemo jedni sa drugima, mi pomažemo jedni drugima u smislu sad se već svako profilisa u nekoj industriji ili da kažem u nekom segmentu, ja konkretno organizaciju događaja, protokol, ima ljudi koji su nastavili finansije, ima ljudi koji su otišli u marketing, pa to se prosto negde definisalo kroz život. Mi dan danas smo u kontaktu, mi imamo okupljanje to naše as a European School of Economics jednom u nekoliko godina, međutim to se meni uvek dešava u visokoj sezoni, uvek nekako dođe poziv zadnji čas, tako da retko idem, moram priznati, ali idem na okupljanje ovde, znači ovde u Srbiji, naši Srbi koji su tamo studirali, eventualno nam dođe neko sa strane, da li je to neki Italijan ili već ko se nađe u Evropi, tako da imamo tu, da kažem, tradiciju okupljanja. Znači bitno je u suštini da studenti čuvaju taj kontakt i te kontakte na faksu. Pa mislim da vi svi stremite negde ka istom cilju, odnosno imate iste interesovanja i mislim
da ako se sada lepo slažete, slagaćete se lepo i na poslu nekom budućem. Tako da, da, mislim da je to, neću zaboraviti tog Professor Kirk, taj moj prvi utisak kad sam došla, on je čovjek iz Engleske, kad nam je rekao vaša najveća vrednost su u stvari kontakti. I to je rekao, to vam je najbolji novčanik koji možete da imate. I mi to tad možda i nismo shvatali, ali ja to danas i tekako shvatam, zaista. Evo već kad smo kod tog posla i prvog zaposlenja, ne znam, ti si rekla da si u 3. godini, jel tako, imala praksu obaveznu? I prva i druga i treća. I prva i druga i treća. Pa kako je izgledala ta tvoja prva praksa, pa ajde kasnije prvo zaposlenje, ne znam, prvi razgovor za posao, nekako da nam dočaraš kako je to bilo. Prva praksa mi je bila u Autokomercu, tad sam još imala svog sponzora, pa sam došla ovde opušteno. Pa moram reći malo se negdje i razočarate. Jer vi kad nešto studirate, onda vi mislite kao, ja ću sada da budem marketing mag, a u stvari sve te neke globalne firme, odnosno globalni brendovi koji ovdje imaju neko predstavništvo, znači oni imaju marketinški taj neki svoju globalnu komunikaciju koja se prilagođava lokalno, ali tek toliko slightly u smislu jezika, prevoda i tako dalje. Tako da nema tu neke velike kreative. Ja sam očekivala, sad ću ja da izmislim ceo spot za Autokomerc, da vozim Audi, razumeš, mislim, to u mojoj glavi izgledalo malo drugačije. Ali nema veze, videla sam i taj proces, na primjer, kad advertising agencija uzme spot, pa ko to prevodi, pa koji je to proces dok ne dođe do televizije. Ali ono što si ti rekao, treba mi neki malo veći izazov u mom životu. Ajde da pređem onda na London, to mi je baš bilo wow, to sam se zaposlila u Nicole Fari, to je high street fashion designer, ja kao na engleskom, izvinite, ne znam na srpskom. I oni su imali 2 brenda, taj vlasnik, znači taj High Street i FC UK. Onaj kontraverzni, da kažem, brand, kad se napiše FC UK, onda kao neka pogrdna reč, ali on je bio kao za mlade brand, isto znači odeća, i ja se tamo zaposlim. Mislim da je to bilo samo za neku sezonu kad smo spremali neku reviju i to je bila božićna revija i zaposlim se za tu sezonu i onda kao ajde vidjet ću završim to tu, da vidim kako mi se sviđa modna industrija, pa ću onda da vidim šta ću dalje. Međutim, ja tamo ostanem 6 meseci, ja u međuvremenu postanem asistent menadžera magazina, ali nije to magazin magazin kao što ga mi zamišljamo, nego je to baš bio kao neki back sale, u stvari to je bio magazin gde mi prodajemo kolekciju koja tek treba da izađe VIP ličnostima koji to baš žele da imaju. Tipa Robbie Williams ili tako. Jeste jako zanimljivo jer vidite i te kao, ajde da kažem, niš tržišta kako funkcioniše i kako se grade ti odnosi i kako se tretiraju ti klijenti. Tako da meni je to bilo baš vredno iskustvo. Ali imaš neku zanimljivu priču, eto, baš za... Pa imam, imam. Baš sad kad sam pomenula Robbija Williamsa, ja sam tu bila asistent tom menadžeru. I jedan dan dolazi neka gospođa, onako, mislim, vidim nije poznata. I ja sam ništa tu, mirna sam šta me traži, ja kažem i tako dalje. I ona odlazi, ja kažem, šta će ova bakica ovdje? Kaže, pa to je mama Robbija Williamsa, vidiš da je uzela košulju za koncert. I ja kao, super. Premotavam, gledam da vidim gde je košulja. Pa ne, u principu London kao London je pun iznenađenja i on je stvarno jedna metropola još tada bio, to je već bila 2000-ta godina. On prosto u Londonu svaki čovjek nađe mesto pod suncem, znači ko želi. To je ono što sam sad rekla i nekolicini vas koje sam upoznala, osuđeni ste na uspeh, jer se vidi da želite, jer se vidi da grizete, jer se vidi da želite da budete out of the box, a mislim da je to mnogo bitno, da budete autentični, ali da
želite neku inovaciju, nešto novo, nešto kreativno. Nije svako kreativan, ali prosto stremiti da već daš nešto novo u bilo čemu, makar to bilo i finansije, program za e-fakture, šta god. Mislim da je to, da su takvi ljudi osuđeni na uspeh. A kako, na primjer, evo, konkretno za studente, kako se pomiri s tim ako ne uspe? Ili da nastavi da pokuša? Kako da se održi u tom mentalnom stanju, da grize, da ide? Pa mentalno stanje je jedino to koje može da pokoleba čoveka. Znači, ja sam 100% ubeđena da svako ko radi, odnosno vredan je i želi, da mora da uspe. Znači, to prosto ne mogu da shvatim da može drugačiji ishod da bude. Znači, osuđen je na uspeh. A sad kad si me već pitao to da uspe pa da ne uspe, znači to je negde, to sam ja osetila kad sam postala preduzetnik pre nekih, eto koliko, 7 godina. Mislim, put preduzetnika je stvarno težak i stvarno trebaju čelični živci i volja i želja i vera ta, da ono što radite da je to i da mora da uspe. Ali put preduzetnika je takav, danas super, pogodili ste neki projekat, napravili posao, sad ste na vrhu, pa onda pad, pa još jedan pad, pa vrh, pa pad. I to je jedna, mislim, amplituda, da kažem, baš je stresno, ali s druge strane, svaki taj rezultat nekog projekta je vama neki nenormalno neko gorivo, neki adrenalin, ono koji dobijete, vi ste to uradili. To je to, jeste, da, kao beba malo. Da, to je vaš uspeh i to je to. Da. Ne znam, za 4. godinu, opet, posle Londona, šta si radila? 4. je zavezana za praksu? Pa ništa, 4. više ne, 4. sam se vratila i tada sam počela da tražim posao ovde. Iako sam dobila sad ponudu da idem u New York, ja sam to odbila. Ja sam rekla, ajde prvo da se vratim u Srbiju, pa ću odavde da vidim šta ću. I tada kreće moja potraga za poslom. Negde među prvim intervjuima mi je bilo u Pepsiku. Čak ne znam da li se tad zvalo tada Pepsico ili kako. Nije bitno, uglavnom ja sam došla na taj razgovor i tu su meni prilazili neki ljudi, ne neki ljudi, nego direktori HR-a i tako dalje. I ja sam po onim pitanjima i po načinu komunikacije shvatila da ja ne želim da budem deo korporacije. Mislim da to prosto nije meči sa mojom ličnošću i sa mojim nekim viđenjem kako treba da izgleda posao. Sada, dobro, ja sam imala i tu veliku sreću da sam već prošla i autokomerc marketing, pa sam išla u tu modnu industriju koja je potpuno kreativna, drugačija. Mislim, imala sam sreću da sam iskusila dosta toga, pa sam radila još u jednoj IT firmi u Italiji. Imala sam sreću da sam iskusila i da sam negde mogla već da kažem, da zaključim šta ja želim. I to je ono što mislim da studentima ovde nedostaje. Ja trenutno imam 2 studenta na praksi. Oni su sa mnom sad radili filmski festival. Ja sam prezadovoljna. Ali vidim koliko su i one zahvalne kad mi kažu, čoveče, mi svaki dan nešto novo učimo. Mislim, bez obzira što to negde izgleda kao da se ponavljaju neke stvari. Sad zovi štampara, pa mu kaži, pa daj dimenzije karte, pa daj dimenzije postera, pa mislim, nekad bude to malo i da kažem, ajde, dosadno ili već ustaljeno, pa ne izgleda više toliko kreativno, ali stvarno iz svakog procesa može da se nauči. I mislim da je to jako bitno i to je onaj proces traženja, istraživanja, da je bitno da kad u toku studiranja ili posle završenog fakulteta da probate. Nije strašno i da probate i ne uspete, pa probate nešto drugo, pa ne, negde ćete uspeti, nema šanse da ne. A kako si ti, na primjer, spremila za taj prvi razgovor za posao u Pepsiku? Šta ti prolazilo kroz glavu? Vidiš, sad bih to drugačije uradila, razumiješ? Sad iz ove perspektive, kad već znam protokol, kad znam već malo o toj nekoj neverbalnoj komunikaciji koja je 93%
komunikacije, sada bih to drugačije uradila. Hoćeš ti pokažem kako? Pa može, ne znam. Jel može? Da pokažeš. Da ti pokažem. Aha, može. Ono što hoću da kažem da imate 7 sekundi da ostavite prvi utisak. Dobro. Znači, za tih 7 sekundi verujem da neko može samo da vas pogleda. Dobro. Jel tako? I da prođe pred vas, da vidi vaš stav, držanje i da vidi kako ste se... Kao obukli. Obukli? Ajde da vidimo to. Može. Čekajte. Aha. Dobro. Evo me Veljko, jel izgledam svečanije malo? Malo, dobro, izgledam kao master of ceremony. Sad ste, sad. Mislim, ja ne kažem da bih ovako otišla na prvi razgovor, nego samo hoću da vam pokažem koja je razlika, dignete, recimo, između tog crnog i belog sakoa i sad izgledam kao master of ceremony, jel tako? Pa jeste. Mogu na stage da predstavim projekat. To svakako, ali mislite da, na primjer, treba biti preozbiljen za taj prvi razgovor? Ne, mislim. Ne, ali mislim da treba imati taj neki poslovni kodeks, definitivno, znači prvo oblačenje. Mislim da na prvi intervju nikako ne treba ići u patikama, bez obzira što je to moderno. Mislim da treba pokazati lepo držanje i stav. Mislim da ne treba, ono što Englezi kažu humble, treba biti skroman. Mislim da treba da se bude transparentan vrlo. Dobro. Iskren, da kažete šta znate, šta ne znate, jer to nije, neće vas to nekako podići na lestvici, nego šta više, mislim da će upravo ta neka iskrenost i transparentnost da vas pozicionira tačno tamo gde i pripadate. Mislim da ne treba biti previše ambiciozan i sada, super, završio sam sad fakultet i master, ja sad pucam na poziciju direktora finansija. Da. Mislim da je to iskustvo jako, jako važno u životu i da posle nekog vremena vi prosto neke stvari kapirate samo ono što pogledate, kao evo greške, kao što ja sad, na primjer, toliko priprema za štampe i tako dalje, meni kad neko da sada baner da pogledam, ja prvo što uočim, to je greška. Prosto mozak se tako nekako našteluje. Da. Mislim da treba da budete sažeti na tom prvom razgovoru i mislim da treba da budete, pa moram da kažem da treba da imate dozu samopouzdanja, jer kad vas pitaju, meni je na primjer uvek bilo glupo to pitanja, a koliko prvu platu očekujete? Kad vas neko pita, da. Pa to i sada čak pitaju, i mene su pitali, da, koliko prvu platu očekujete? Pa, a znaš, mislim, ti u tom trenutku ne znaš ni šta ćeš da radiš, a kamoli te koliko želiš da budeš plaćen, jel tako? Naročito to je neki prvi, drugi posao. Ne znaš ni koliko vrediš, jer nisi još bio na tržištu. Ali mislim da treba da se presabereš negde i da kažeš aha, ja znam to i to, spreman sam da dam i negde da znaš otprilike i tržišne cene trenutno su te. I prosto da se negde vodiš stvarno onim osjećajem. Dobro se osjećam ovde, zagrišću, ili ne znam, ne bih. Da probam još nešto. Ali mislim da treba probati, ići na što više razgovora. Mislim da treba biti jako uporan, ako nešto čovek želi, mislim stvarno da treba da proba i jednom, i 2, i 5, i 7, i 10 puta. Ja ću sad da vam ispričam kratku priču. Ja sam, osim kad sam se vratila iz Italije, ja sam nakon nekoliko godina, 2 godine, ja sam otišla u Španiju. Ja sam otišla tamo na odmor i ostala sam 6 godina. To je bio najduži odmor u istoriji čovečanstva, ali radila sam u turizmu, tad sam se malo upoznala već sa tim nekim receptivnim turizmom. To je bilo na Tenerifima, to je ostrvo koje ima 4-5 miliona turista godišnje. Moje najdragocenije iskustvo, naravno, jezici, taj italijanski, španski, engleski, kasnije i portugalski, i to ćeš čuti. Dobro. I
tada sam tamo upisala master, znači sad to već negdje pred krajem mog godišnjeg odmora, neka 5. godina. Tada sam upisala master iz protokola i organizacije događaja. Taj master, mene svi kad su pitali šta ti je to, ja sam rekla ceremonijal. Su rekli, ok, ne znamo šta će ti to u životu, ali podrška, vetar u leđa. I ja kažem, nema problema. I ja završim taj faks, ja dođem, u stvari master, ajde da kažem, ne završim ga, ostalo mi je samo još odbrana. Dođem u Srbiju s nekom idejom da ću posle da idem za Barcelonu i tako dalje. I krenem da tražim posao. Znači, pritom ja u tom trenutku pričam 4 svetska jezika, pritom ja imam ekonomski fakultet, pritom ja imam neku svoju specijalizaciju u međunarodnom marketingu, pritom ja imam i iskustva radnog iz 3-4 zemlje različite. I ja kažem, aha, CV, ajmo sada. Poslovi Infostud, ne znam šta je tada još sve bilo. I ja kažem, šaljem CV, šaljem. Niko ništa ne odgovara. Ja kažem, meni mora mail da nije dobar, nešto nije u redu. I javi se tako 2-3 firme, ja vidim da to nije to, znači ja jedinu ozbiljnu ponudu koju dobijem jeste maltene prodaja reklamnog materijala. Ja kažem, ok, jeste bitno voleti ono što radiš, ali ja kažem, ali mora da u ovoj Srbiji postoji nešto što je za moju profesiju. Ja vidim da to nekako mi nije urodilo plodom i ja se preokrenem proces traženja i krenem da šaljem svoj CV u agencije gde bih ja volela da radim. Znači, to je bila neka organizacija događaja, receptivni turizam, kongresni turizam. Ja krenem da šaljem svoje CV-eve. I kad vi pošaljete neki CV koji se mečuje sa vašim profilom i sa poslom koji želite da radite, naravno da tu postoji neki respons, jel tako? Da. I tada primim nekoliko poziva, ne mogu da kažem baš iz industrije u kojoj sam želela da radim. Dopadne mi se jedna gospođa Tanja Bogdanov, direktor agencije Vekol DMC. Ja se zaposlim kod nje i ostanem kod nje 7 godina. Mi smo dan danas saradnice i poslovni partneri, pre svega prijatelji. Ali hoću da vam kažem da taj proces traženja posla nekad možda nije dobar i onda morate kažete, čekaj malo, a kako ja da dođem do industrije u kojoj možda želim da radim? Evo, na primjer, Veljko, čoveče, ti si nadomak industrije u kojoj želiš da radiš, jel tako? Jesi dobio ponudu za praksu kod nas u firmi? Pa eto, jesam, da. Eto, ako si raspoložen, ti dođi. Hvala vam puno. Hoćeš da budem i dalje master of ceremony? Naravno. Dobro, ok. Kako god tebi odgovara. Tako da, sad smo malo zašli u... Sad smo baš otišli, daleko. Započeli, ali eto to što za taj neki prvi razgovor za posao i sve to si nam sve ispričala, bi dala neki savjet, tips and tricks, barem kako da se postavim na prvom razgovoru. Ajde sad da budem transparentan i da imam spreman CV, ne znam. Šta bi ti preporučila? Meni ili nekom, eto, našim slušalcima. Pa, prvo mislim da taj stav i to držanje, znači da mora da bude pravo. Znači, nikako ovako, ništa od toga, to je bez ne. Znači, naravno, prav stav i držanje. Šta se najobičnije dešava jeste da vi uđete u konferencijsku salu gde još uvek nema nikoga, tako? Dobro. Glupo je da stojite i cupkate, sednete. Obratite pažnju gde ćete da sednete. To će obično biti, znači ne čelo, nego od čela, ovako, ako se čela gleda ka tamo negde, s desne strane. To je neki govor tela, to se prirodno nekako desi. Kada uđu ljudi, ja pretpostavljam da je to ili jedan čovek ili njih dvoje, znači to je obično, ajde da kažem, neki sektor gde vi u stvari se prijavljujete i direktorka HR-a, menadžerka ili kako god. Znači, jako je bitno da ustanete, je li tako? Da, čekajte. Da ustanete. Da. Možda se ne čujemo. Pružite ruku. Dobro. Sada ne znam da li smo se čuli, ali šta je bitno? Da ustanete,
A ne da sedite i ovako da pružate ruku. Znači, to ne, to mnogo govori o vama. Znači jako pokažite taj rukovanje, stav. da. Samo nemojte ne sad nekome da Dobro, sameljete ali... ruku, pa mislimo, nećete dobiti posao nikada. Ali taj čvrst stisak ruke, polučvrst da kažem, lepo pravo držanje i kontaktu, dobro sad ja ću kontakt očima, naravno, da, kontakt očima, razgovetno, lepo, dobar dan. Ne kažem da treba budete glasni, ja sam možda malo za nijansu glasnija od poželjnog, ali prosto da budete pristojni, kulturni, da pokažete to neko elementarno vaspitanje, jer mi smo, na primjer, lepo si predstavio kad si rekao, već je bila naša gošća u maju mesecu, da smo baš pričali o protokolu i baš sam danas pomislila kako mi je žao što ne pričamo opet o protokolu, jer tu baš imam dosta gedžetića koji umeju da budu interesantni, ali protokol sad kad smo kod toga, to je stvarno samo lepo ponašanje u poslu. I na primjer sad kad smo već kod toga, to ustanemo, nekad su muškarci nosili šešire, pa kažu dobar dan, pa vrate šešir ili ga ne vrate, stave ga na sto ako se razgovor odvija i tako dalje. Mislim da je jako bitno da znate tu neku elementarnu poslovnu kulturu. To mislim da može i da se pročita, to mislim da je neko naučio kroz život sa svojim roditeljima ili kroz neke prakse, kroz okruženje, kako god. Neko nije imao tu priliku možda, ali mislim da je jako bitno da budete poslovni, da znate koji je to kodeks, ali opet s druge strane stvarno da ostanete svoji, autentični i iskreni. Znači doza, da, jasno mi. Pa, mislim, što se samo tog protokola tiče, možemo i malo detaljnije o tome da pričamo svakako. Može. Pa možemo. Šta te interesuje? Pa eto da nam predstaviš prosto šta bi nam ti rekla. Protokol. Pa da. Hajde da, to može biti možda neka inspiracija nekome da želi time da se bavi. Svakako, da, ti si ekspert u tome, pa da nam malo detaljnije to predstaviš. Pre svega, protokol je moja najveća ljubav, zaista. Mislim da je to, što bi rekli Englezi, common sense. Mislim da smo o tome već pričali. To je stvarno jedan poslovni bonton. Naravno, u nekom diplomatskom svetu to je, ajde da kažem, neki sistem ponašanja. Znači, to su neke procedure koje moraju da se ispoštuju, ali to prosto mora tako, jer to je sad već na državnom nivou i mora da postoji da kažem taj neki set pravila koje mora da se poštuju, jer bez toga ne bi funkcionisalo. Znate, svako ministarstvo ima protokol odelenje koje se bavi upravo to kako da primi strane delegacije, kada naši ministri idu u inostranstvo, koji je to proces od bukvalno ministarstva do povratka, šta se kada dešava u agendi, koga će on da sretne, na kom jeziku se priča, da li ima prevodioci, nema prevodioci i tako dalje. To je stvarno jako kompleksno, ali ono što je moja velika ljubav, to je taj korporativni protokol koji kod nas nešto nije bio zastupljen, ali na primer Japanci ulažu milione i milijarde dolara godišnje upravo da obuče svoje ljude na temu protokola. I to je recimo jedan podatak koji je stvarno wow, shvatite koliko je on važan. Oni to uglavnom čine jer oni imaju jako puno poslovanja sa Evropom, kulture su nam različite i prosto oni moraju da nauče i da se prilagode, a s druge strane vidim da su i evropske kompanije, recimo poslednjih 10 godina, isto jako počele da polažu računa da taj protokol u okviru njihove korporacije funkcioniše dobro. A to je isto i u Srbiji slučaj ili smo Pa mi... ima sve više, da. Recimo, mislim da je u Srbiji neko od prvih kompanija koji ima baš to odelenje protokola pozamašno, veći broj ljudi da je radio tu, to je bio NIS. I znam da je NIS tada zapošljavao ljude iz Sava centra. Recimo da je dosta ljudi iz Sava centra prešlo u odelenje protokola u NIS. To su prosto ljudi koji su navikli na taj protokol i koji su ga znali kroz iskustvo. Nažalost, kod nas nema protokola kao neki tipa master ili tako nešto. On se uči
samo na 3. godini diplomatske akademije, znači to baš neko mora da kaže bit ću diplomat ili idem u diplomatiju pa da naučite neke osnove protokola, ali evo ja ću sada da kažem tebi, ako je neko zainteresovan od studenta da nauči više, može da nam se javi, bit ćemo radi da ga uključimo u neki projekat, da prođe taj proces protokola u okviru organizacije događaja i da vidi koliko je to interesantno. Onda ćemo ostaviti u opisu profila, eto baš da ljudi mogu i tebi da se jave lično. Može, kako da može. Može. Ne znam, li imaš nešto za protokol zanimljivo da nam Pa ima svašta nešto. Evo šta hoću da ti kažem. Recimo koliko je on common sense. Znaš kad ljudi, na primjer, se penju u stepenici i sad ti imaš kao tu neko, mislim, u protokolu se uvek gleda neka hijerarhija, da kažem. Isto kao što se na događaju gleda ko je počasni gost, ko nije i tako dalje. Kad imaš tu neku hijerarhiju i sad ajde da kažem najviši na toj lestvici, penje se u stepenice. Naprimjer, šta misliš gde ćeš ti da ideš u odnosu na njega? Koji mu kao tu negde, ajde da kažem, čuvaš leđa. Ti si njegov asistent. Pa iza njega ako se on penje u stepenice, a valjda ispred njega ako silazi. Pa bravo, zašto? Pa sad, moja neka logika, ne znam, ako se penjem sa njim u stepenici, ja mu čuvam leđa. Tako je. A ispred njega, ne znam, zato što se spušta, da ne padne. Sad, da ne padne, pa to je to, bezbednost i bonton. Tako je. Isto ne znam, pričali smo u maju mesecu to, ono, kako se uručuju nagrade, kako se ne uručuju. Naprimjer, jako je bitno kad koju himnu puštaš. Jako je bitna ta logistika govornika, ko ide prvi, ko ide poslednji. Jako je bitno kad ti dođe gost gde, na primjer, dođe sada Putin našem predsjedniku Vučiću. Da, gde će svi da sede i to. A gde će da stoje? Znači, obavezno domaćin, ovde, da kažem, centralna figura, prvi počasni gost sa desne strane. I to se zna, znači prvi počasni gost mi je to sa desne strane, drugi sa leve i onda se to tako ređe. Tako da je to baš onako interesantna stvar, ne bi da sad skrećem sa teme šta posle faksa, ali ako neko želi da razmisli u tom smeru, organizacije događaja, to je stvarno ono jedna industrija prekompleksna, ono obuhvata još nekih 5-6 nekih podindustrija od scenografije, produkcije, AV opreme, to protokola, dekoracije, znači programa, ljudi, stvarno je predivno. Šta ti misliš za studente? Da li opet tvoje neko iskustvo je bilo to da nisi htela da ostaneš u korporaciji, ali misliš da studenti trebaju da se fokusiraju na taj korpo svet ili da, ne znam, rade u nekom startupu, nekom malo dinamičnim okruženju, ne znam, šta ti misliš o tome? To si me pripremio s tim pitanjem na koje nemam odgovor. Ja stvarno mislim da to najviše zavisi od ličnosti. Kakav je ko ličnost i ono čemu teži. Ja znam sjajne neke startupove. Evo, moja rođena sestra, ona živi u Italiji, u Torinu. I ona je jako dugo radila u korporaciji i sad je prešla u taj neki startup i dalje ista industrija, to je kozmetička industrija, ali prosto interesantno je videti taj neki korporativni kako se uklopi u startup i obrnuto. Mislim da je jedno i drugo lepo, s tim što mislim da je startup možda za nijansu stresniji, ali mislim da je možda nekako veće zadovoljstvo, jer vi ste se tu okupili svi zajedno nekako gradite taj neki brand, kompaniju, imidž i tako dalje. Vi ste u stvari tu integralni deo tog rasta kompanije i naravno onda je lepo videti da jednog dana to postane ala Nordeus, razumete, kao wow, kao pa i ja sam bio u toj garaži tamo negde, da vidi gde smo sada i šta smo. Tako da mislim da je to samo malo stvar ambicije i tog nekog stvarno profila čoveka. A šta je tebe poguralo da izađeš, mislim, da prestaneš da radiš u onoj firmi što si malo pre spomenula i da zađeš u te preduzetničke vode? Kako si, to je bila to prelomna tačka? Da, pa ta kompanija DMC Vehicle, znači to je od Destination Management Company, to je u stvari, oni su se bavili, dan danas se bave i jako su dobri u tome, da ne kažem najbolji u Srbiji, bave se receptivnim turizmom. Znači, to su u stvari turisti koji dođu na teritoriju Srbije, ali ne individualni turisti, nego kompanije, korporacije, asocijacije i tako dalje.
i oni dođu u Srbiji i onda bukvalno kompanija preuzme i radi im sve usluge od A do Š. Znači, od kad oni slete na aerodrom, znači transferi, smeštaj gostiju, večere, bukiranje sala za konferenciju, postavka sale, dekoracija, uveče gala večere i tako dalje, transferi i ono što sam se ja zaista malo umorila jeste što to dosta naporno, znači da se isprati na terenu. To je nekih, da kažem, 3-4 dana u proseku i nekako sada izazovno je, jako je dinamično, lepo je, ali već kako prolaze neke godine vi shvatate da biste se možda radije fokusirali na jedan segment toga i to sam ja shvatila da ja želim da se fokusiram na taj event management, jer u sklopu tog DMC-a uvek postoji ta jedna gala večera ili ta jedna oproštajna večera, farewell dinner, gde sada uključuje to program, master of ceremony, band, dekoraciju, scenografiju, temu i to mi je nekako uvek najviše, jedva sam čekala to poslednje veče, prosto kao ajde okej, vodim ih, restorani, sve u redu, ali to poslednje veče je stvarno prilika da vi pokažete svoju kreativnost, u stvari da bude nešto specijalno. I onda sam rekla mislim da je to čime želim da se bavim i onda sam tako krenula sa svojom firmom, specijalizovala se baš za taj segment samo događaja i to i evo i sada radimo. I proširujemo, naravno, to je sada proces, ono što hoću kažem, nikad nemojte da stanete da učite. Posao je jedan lifelong learning proces, kao doktori. Znači oni imaju određen broj bodova koji moraju da skupe svake godine da prosto mogu da nastave da rade, da bi imali licencu. Tako ja sama sebi zadajem neki zadatak. Da bi ja sama sebi dala licencu, ove godine želim da naučim nešto novo. Da li je to neka tehnologija, platforma, aplikacija, ma i ne mora da bude način proizvodnje neona. Nebitno je slova od neona ili šta god. Mislim, ali želim da naučim nešto novo i želim uvek u ponudi da imam nešto novo. I zato ja mnogo volim studente, jer oni prosto donesu neke nove ideje, donesu tu neku mladu krv, donesu nekako tu svežinu i donesu tu neku bezbrižnost sa sobom. Ma ajde da probam, pa neće ništa se desi. I to je stvarno, ja mislim, filozofija koju treba da pratite. A kako su izgledali ti tvoji dani prvi kad si prosto započela sve to? Da su bili haotični, kako si te snašla u tom novom okruženju opet? Pa jeste, da. Prvo sam se bavila kao tim nekim vizualnim identitetom svojim, odnosno tim logom, kompanije. Uopšte, pravo da ti kažem, ni ne znam što sam dala ime The Point. Mislim, kao to je pointa, kao to je tačka na i. Sad iz ove perspektive bih ispričala mnogo više nego što sam možda tada imala. Meni se to tad svidelo i to je to. Plava boja i ništa više. To je jedan beskraj. Ja želim da to bude beskrajno dobro i to je meni tad bio da kažem, cela filozofija i svi parametri koje sam imala. Imala sam sreće da sam bukvalno od dana osnivanja agencije, znači ja sam agenciju baš genuine krenula bez jednog jedinog klijenta. Ja sam posle 2 dana dobila svog prvog klijenta. Ja sam bila naravno presrećna, kao wow, ja radim dobru stvar. Ali ono što sam ti rekla, ups and downs, da, ima toga, ali u principu ono što mi kao dobijemo kao neki feedback od klijenta, to je da je naš USP to da smo posvećeni, da smo committed. I ono što meni uvijek klijenti kažu, ne, hoću da ti radiš jer me ne boli više glava. To je to. Znači, spreman sam da platim to što mi kažeš, ali da ja nemam glavobolju, da nemam ispravke, da nemam na terenu probleme. I to je ono što mene čini srećnom, jer je to negde stvarno bila naša filozofija i strategija, da budemo posvećeni. Ali ja sam nekako uvek u životu bila posvećena, baš zato što mi je majka rekla, voli ono što radiš, a nemoj da radiš, mislim, ne traži da radiš ono što voliš. Nekako uvek sam bila posvećena tome što u trenutku radim.
Osim u srednjoj školi ponekad matematika i to, ali mislim da je to stvarno jako važno da se ne otaljava ništa. Znači, ni odnosi, ni posao, ni projekti, ni traženje posla. Znači, mislim da nije dovoljno, evo, probao sam, poslao sam 2 CV-a, nema ništa, 100 CV-a, ja sam 120 CV-eva poslala i dobila 1 ponudu za posao. A stvarno sam mislila da imam kao taj neki USP koja je 4 jezika svetska. I to tečno, kao sad ću master da završim. Pa čekaj, Nottingham Trent University tad bio rangiran među prvih, recimo, 10 fakulteta u Engleskoj. Ma rekao, pa lomit će se za mene. Međutim, nisu. Ali kažem, to je proces traženja posla je možda bio pogrešan. Znači, ne odustajte, tražite rešenja, fokus samo na rešenje. Ono što kažem, solution. Ne da se produbljuje, ne da se analizira previše. Da se analizira, ali u isto vreme da se traži rešenje. A što se tiče tvoje agencije, šta studenti mogu da očekuju? To rekla si da imaš 2 studenta trenutno kod sebe. Šta oni mogu da očekuju od tvojeg radnog okruženja? Kako izgleda dan kod nas? Da. Pa uglavnom, sad ove nedelje sam ih pustila pošto imaju neke kolokvijume, ali uglavnom volim da su angažovani u ceo proces pripreme jednog projekta, znači od početka do kraja. Volim kad stigne upit, šta više ja im dam i kažem ok, ajde preuzmite i probajte vi da postavite projekat na noge. To je jako, jako važno, jer tu im već na neki način date odgovornost. Meni zaista u tom trenutku tog njihovog procesa učenja uopšte nije važno da li će taj projekat da bude savršen ili će biti nesavršeno savršen. Bitno mi je da negde oni vide da su naučili nešto i bitno mi je da oni nekako budu ponosni sami na sebe. Mislim, ja stvarno cenim individualnost kod ljudi, naročito kad vidim da je neko vredan, pa ja sam stvarno vetar u leđe. Mene mnogi moji poslovni partneri zovu ti si naša poslovna kevica. Ja to volim, prosto, mislim, to su neki moji mlađi poslovni partneri, neki PR-evi. Evo sad konkretno taj festival ruskog filma, to je već 2. godina da se dešava zaredom. Ove godine mi proširujemo i na Novi Sad. U tom Roskinu, znači to je filmska asocijacija iz Rusije, jedna od najvećih u svetu, rade ljudi koji imaju po 20 i nešto godine. Ja kažem, mislim, super moje iskustvo, znanja, agencija i sve, i ja prošle godine već vidim da lepo smo se mi slagali, sve to super, projekat je bio zaista preuspešan, ali ja vidim da ja njima tu moram da dajem i neku mladu krv. I kažem ovim 2 devojkama, Anja i Jelena, ja kažem u redu, voljela bih da radite na festivalu što se proširio ove godine i sad je to, mislim, 2 teritorije, odnosno 2 grada, 1 festival, manjak vremena uvek, više glavobolja i tako dalje i višak posla. I bukvalno im dam svakoj po 1 segment da radi. Znači, Anja je radila svu pripremu za festival što se tiče dobavljača i cele mreže dobavljača, bez čega uopšte festival ni ne bi mogao da se desi, a Jelena je konkretno radila superviziju i monitoring, znači dogovorenih stvari i praćenje rezultata. Sad to baš izgleda nekako, zvuči kao baš komplikovano, a? Zvuči? Malo. Pa, i ali daj ne, ali eto da. Nije. Ali nije, ajde da budem konkretnija. Znači, imamo festival, imamo vizual, mi moramo da privučemo ljude na festival. Karte su besplatne, imamo sad platforme gde mi oglašavamo festival. Znači da, to su Google baneri, reklame, YouTube baneri, to je Tickets.rs, to su web sajtovi, to je plasman PR teksta u medije. To je pozivanje medija, to su neke studentske organizacije gde šaljete informacije, to su neke ustanove, asocijacije. Mi smo prošle godine imali decu iz Večanske i Svratište i tako dalje. Mi smo na to jako ponosni. To su fakulteti koji, na primjer, imaju, filološki, recimo, ruski odsek.
I prosto kad se plasira nešto, treba se vidjeti šta plasiraš. Da li je to baner, da li je to teaser, da li je to reklama, da li je to samo informacija, da li je to mail. Znači, Anja je negde vodila računa da za sve što se plasira ima spreman materijal, da ima sve informacije koje su potrebne i da to pošalje na dobre adrese i da isprati da se to stavilo u medije ili gde god na način na koji je ona dogovorila. Pa, a kako izgleda tvoj dan? Kako se ti, na primjer, nosiš sa stresom svih tih aktivnosti? Ili imaš neki savjet, nešto? Da, ja obožavam svoj posao. Stvarno, ja ga ne bih menjala nikada u životu. I da opet sledeći život biram neki svoj posao, to bi opet bilo to. Volim što je dinamičan, neizvestan je zaista, mislim nikad ne znaš kako će da se razvije jer događaj to je živa stvar, pa i projekti su živa stvar, mislim prosto to se menja i moraš negde biti spreman da se adaptiraš na promene. To sada kažem i za druge poslove, makar to bio i ne znam neki finansijski posao ili makar to bio neki posao statičan u kancelariji, na šalteru ili šta god. Mislim da je da trebaš biti spreman i fleksibilan na sve promene koje mogu da naiđu. Ja ga jako volim zato što je moja kancelarija uglavnom teren. Ja strašno volim da istražujem. Ja mislim da ja godišnje upoznam barem 50 novih ljudi, ako ne i više. Upoznam uvek neka nova mesta, da li su to restorani, prostori za organizacije događaja, kongresni centri, šta god. Jako volim to da istražujem, jako volim da vidim nove stvari u gradu, jako volim da vidim da smo trenutno, ja mislim, jedan od, pa ja bih rekla, jedna od poželjnih destinacija u Evropi za organizaciju kongresa, konferencija, za turiste, jer smo negde ostali autentični, još uvek nismo izgubili taj naš srpski duh. I ja stvarno uvek gledam i težim ka nečemu višem. Nas u timu ima 5. Mi se nekako spajamo, znaš, nisu svi zaposleni u The Pointu, nego su to različite agencije i mislim da je to tendencija za neko buduće poslovanje tih malih agencija da se spajaju i da prave te neke svoje male konglomeratiće. I mislim da je to lepota u stvari kad ti s nekim možeš da se spojiš, imaš toliko poverenja u nekoga i imaš taj neki biznis model poslovanja, opet s druge strane si dosta nezavistan i donosiš odluke kako misliš da je najbolje da funkcioniše tvoja kompanija, agencija ili kako god. Jasno mi. Pa ne znam, za kraj, evo, ali bi nešto poručila studentima, nekako da ih motivišeš, neku poruku da im ostaviš za kraj, ili imaš nešto? Pa bih. Prvo, zaista bih voljela da svi prođu taj proces istraživanja. Mislim da je to jako važno da pronađu sebi i mislim da će kroz taj proces da im se iskristališe gde je u stvari njihovo mesto pod suncem. Strašno bih preporučila da probate sve. Bukvalno da se prošetate kroz sve industrije. Volela bih da im kažem da nijedno vreme nije izgubljeno vreme. Znači da je sve itekako deo nekog odrastanja u tom nekom profesionalnom smislu i da ne odustaju nikad. Od sebe pre svega, od svojih snova. Zaista mislim da svako ko je negde već iskristalisao u životu šta želi da radi, da samo treba na to da se usmeri, taj fokus na to i da je osuđen na uspeh. Hvala ti, Maša, od srca opet što si bila, evo, naš gost na ovom podcastu. Puno hvala vama. Uvek sam raspoložena da dođem, da gostujem na vaše predavanja, konferencije, šta god. Stvarno mislim, ako ja nekako mogu da vam budem vetar u leđa, ja sam poslovna kevica, ja ću to da budem. Hvala i nadam se da se uskoro vidimo. Hvala ti puno. Dragi gledaoci i slušalci, hvala vam puno na pažnji i vidimo se u sledećoj epizodi.